Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Brands & Trends i ovoga puta imamo sjajnu gošću da pričamo o stilu, o modi, o trendovima, a sa nama je danas Duška Jovanić, novinar. Meni je jako drago. Dobrodošla, Duška, hvala vam što ste moj gost. Dobar dan gledalcima, naravno vama i celoj ekipi. Duška, ja bi nekako pre rekla da ste vi simbol mode i lepote. Uvek ste, da kažem, na svim događajima zablistate i, da kažem, evo koliko godina karijere ste u novinarstvu i, da kažem, i u modi. Šta je za vas moda i stil? Hvala vam na tim komplimentima. Daleko sam od lepote, ali sam sa modom vrlo intimna. Dakle, za mene je moda najduža i najozbiljnija ljubavna veza u kojoj sam ja još uvek i mislim da će ona trajati zauvek. Tako da meni su te stvari uvek bile važne i bez obzira što sam se bavila, kažemo, pisanjem, novinarstvom, ja sam uvijek smatrala da je vrlo važno kako ću izgledati. Pritom, ne mislim da je to bio sad neki vamp fazon, ali jednostavno i u zavisnosti od prilike i ako idem da pravim neki intervju ili ako sam na putovanju, prosto nekako to mi je bilo od malena želja, a modom me zarazio Aleksandar Joksimović. Ja sam eto generacija koja je imala sreće da njega upozna. Moja tetka je radila u Centru tekstilu i to su bile te prve njegove revije. Ja sam bila devojčica kad me ona odvela i tada sam videla i Janu Karenjinu i Velu Nigrnovu i Varili i Mozaik i prosto sam i Simonidu i mi smo kao još u osnovnoj školi bile su te čuvene šnajderke, to su krojačice u Beogradu i onda smo mi išli da napravimo taj jedan komad koji je bio ta želja. Naravno, tad na prvim putovanjima isto mi je bilo vrlo važno da eto, makar neki detalj donesem i jednostavno to je, ja smatram da dizajn svakodnevnog života je vrlo važan da biste progurali sve ono što vam se događa. Da, baš smo sa Vesnom u prethodnoj emisiji pričali o toj nekoj visokoj modi. Šta vi mislite sada kada je, da kažem, više zastupljena ova komercijalna moda, tako rečeno, koliko mi nekako odstupamo od pre, da kažem, jednu deceniju ili dve decenije, koliko se stil kod žena promenio, smo više postale nekako komercijalne, a malo manje, da kažem, nekako da imamo neki svoj lični pečat kada je u pitanju naš stil. Da, to smo mogli ranije, kažem, i generacije naših majki, baka, naravno, tada su stvarno postojale šnajderke i tada je svako imao neki svoj stil. Naravno da se pratilo. Svi smo jedva čekali da dođemo do nekog žurnala kada je bi stigao Vogue kasnije ili Elle, ili jedva smo čekali da vidimo šta je to što se nosi. I onda smo po tome prosto gradile nekakav svoj stil. Međutim, pre svega ja mislim šta se prvo izgubilo. Izgubila se ženstvenost. To je kao, ja to nekad zovem krimić, neko je ubio ženstvenost u modi. Pritom ne mislim na onaj konkretan damski stil koji je apsolutno nepraktičan. I mi smo postale nekako, smatramo da je ono što je trend, da to treba nositi i često se šalim i kažem da sve je ružno dok Rihanna ne odluči da nije. I onda kada vidimo neku od tih zvezda, onda krenemo i mi da se oblačimo, da nosimo trenerke, patike, to naravno sve zavisi od vremena u kome smo, ali je činjenica da je ta high street moda, ajde da kažemo, ta komercijalna, preuzela primat. Međutim, poslednjih godina, na moju radost, se, ja pritom nemam ništa protiv, jer mlade devojke treba da su trendy i treba da mogu sebi da priušte ono što je moderno i što je tog trenutka stvarno hype, ali vraćamo se nekako toj suštini i kroz održivu modu i kroz te vintage stvari
koje smo ili nasledile, imale tu sreću, ili sada je moguće u second hand prodavnicama pronaći ono što će nas odvojiti od drugih na ulici ili na nekom događaju. Da. Mislim, ranije smo znali da nekako komad od naše bake, da to ide, da kažem, preko naše mame pa do nas i nekako se ta moda na taj način održavala, da jedan komad se nosio godinama, da kažem, iz generacije u generaciju i to je... čini mi se kao da smo više negovali tu neku održivu modu koja o danas se priča, ali mislim da se dovoljno ne radi na tome. Da još uvijek nije svest. Nije, naravno. To su primjeri o kojima ja govorim su, ajde da kažemo, posebni, čim mi često i na portalima možete da pronađete portrete devojaka ili na Instagramu devojaka koje vode računa o tome i koje se hvale da su negde pronašle neki komad ili second hand ili nasleđen. Ja lično imam sama već svoju vintage haljinu ili nekoliko tašni koja sam sa toliko radosti izvukla i one stvarno daju neki poseban pečat, naročito u kombinaciji sa nečim što je sada, ajde da kažemo, trendi. Ali prosto mislim da svako treba da nađe neki svoj stil, neke moje ikone su bivale kroz vreme, ne da sam ih ja kopirala, ali prosto to su neki stil koji ja ne menjam, a to su šiške, duga kosa, nekad mini, nekad najjednostavnije kombinacije crnog i belog ili samo belog, jer nekako sam sada ili bež. Aca Joksimović me naučio da je najelegantnija i najotmenija kombinacija bež i crnog. Tako da, prosto kad to uđete u to, onda vam je lakše da ne jurcate, da se ne otimate u prodavnici za neko parče. Međutim, ja i dalje tvrdim da mlade devojke moraju da prođu sve stilove da bi jednostavno se zadržale na nečemu u čemu se dobro osjećaju. Ali ono što meni više smeta, ne smeta. Nikog ja ne udaram po prstima, niti po kartici, nego svako mislim, radi onako kako misli i može i želi. Neka ima tu vrstu slobode, ali mislim da je jako važno oblačiti se u odnosu na priliku gde ste. Ako idete na selo, na vikend, vi morate imati gumene čizme. Ne kažem mor, ali ne možete ići na štiklama ili na neki brod. Zna se, prosto postoje to šta se nosi u gradu, šta se nosi na letovanju. Ne bi u svim mogućim časopisima čak idu do te mere. Ja sam, eto, uređujući, jel? Dosta se time i bavila, naravno u saradnji s modnom urednicom, ali prosto imate, ovo je ako ste u Grčkoj, ovo je ako ste u Dalmaciji, prosto niko vas ne tera, ali jednostavno to su neki stilovi koji se uklapaju u taj ambijent i ja mislim da je to jako važno, pogotovo što se svi slikaju i što je Instagram postao merilo našeg postojanja. Do te mere. Da, baš sam htjela da vas pitam, da li društvene mreže utiču na naš stil, odnosno na, da kažem, stil naših budućih generacija? Oni nam, prosto nam kreatori kažu šta da nosimo, a mislim na Instagram kako da nosimo. Kad kažem Instagram, ja mislim na određene, svako od nas sigurno da ima, ili svaka devojka ima osobe čijim se stil sviđa, pa to prati. Ne kažem da sad to treba prekopirati kao nekad, dajte mi sve iza izloga pa ću ja tako da izgledam, ali prosto imate neki trend koji u ovom trenutku možda nam se ne sviđa, ali moda je jako čudna i zavodljiva stvar. Ako nam se nešto u početku ne svidi, reći ćemo ja ono, ne, to nikad. A onda kad krenemo da to gledamo, prosto uhvatimo sebe da nam ruka krene ka toj stvari i poželimo da imamo. Da. Mislim, takva je moda, šta ćemo. Kako kaže Nenad, moda nisu samo krpice. Evo to već koliko decenija traje Fashion Week, gdje se stalno priča o tome
da zaista moda nisu samo krpice. Ne, daleko od toga, da nemam ništa protiv krpa, ali kako bih rekla, moda je jedan način života, nešto što je odslikava i stvarno čoveka predstavlja na jedan određeni način, jer to je prvi utisak koji vi imate o nekome. Naravno, ali to ne znači da smo mi sada u situaciji da ćemo ubiti se zbog nečega što ne možemo da imamo, a pritom mislim da je vrlo važno od kad postoje društvene mreže, kao što smo nekada prosto trošili te lakovane stranice najboljih magazina, prosto iznosite to, toliko gledajući u to, na kraju vam se više to ni ne želite toliko, ne imate onu vrstu kompulsivne kupovine, mada ona negde još uvek postoji. Opet da se vratim na devojke koje uzimaju iz high street brendova stvari petkom, iznose to i slikaju za vikend i onda u ponedeljak vrate. Da, to sam ja saznala nedavno, ali šta je ono što vi u svom garderoberu morate da imate? Ja moram da imam tuce belih košulja, majica, mnogo farmerki, mada se uglavnom nose jedna, ali menja se moda farmerki, stvarno budimo tu realni, dobar kaput, trenč, mantil i jedan i neki sako. I mislim da je to nešto što uvek možete da kombinujete. Naravno, tu je sad, nekad je to bila mala crna haljina, za mene je sad to mala bela haljina i to je nešto što ćete, naravno, patike, jedne štikle, dobre, ravne cipele, baletanke, šta god, i čizme. Čizme su isto vrlo važne, zato što možete da ih nosite. Ono što se meni sada jako dopada, to je što nema više letnje, zimske garderobe, nosite sve, samo kaput i sandale, što sam uvek želela kao da živim u Njujorku ili Londonu, a nosite leti kaubojske čizme i šorc i to je nešto što, eto, neko tako želi da prosto izgleda, pošalje neku poruku i to je ono što je prednost ovog vremena u kome živimo. Da, a recite mi koliko mi odstupamo, da kažem, od drugih razvijenih modnih zemalja, na primjer kada otputujete. Što je ono što vi vidite kod drugih žena, ako nas možda nedostaje, možda kaskamo malo, da kažem, za tim malo stilizovanjem? Mislim da mi prenaglašavamo. Prosto nemamo taj fazon da ujutru izgledamo jednostavnije, da se toliko ne šminkamo. To je ako odete u Francusku, recimo, dobro, svi govore sad o francuskinjima ili o skandinavskom stilu koji je vrlo jednostavno, vrlo otmen. S druge strane, Italijanke su opet spaljene od sunca i imaju mnogo tog nakita, ali opet kad pogledate i neke ulice Milana i neke ljude koji imaju 60+, vidite tu jedan određeni stil koji je prosto urođen njima. Naše su devojke izuzetno lepe i zgodne i zaista mislim da i previše prate modu. Mislim, potpuno su posvećene tome i vrlo im je važno šta će da obuku i kad izlaze i kada se nešto događa i vi kada, pošto imam prilike da odlazim na sve te, ajde mu kažemo, zabave, da ne kažemo evente, onda vidite stvarno devojke koje mogu da izađu na modnu pistu. Što negde u Parizu ili Londonu nije baš do te mere, nekako su one više cool, izgledaju kao da se nisu trudile. Da. Problem je što mi izgledamo da smo se stvarno ozbiljno potrudile kad izađemo negde. Da, ja mislim da se žene zaista i dosta trude pre nekog događaja kako će da izgledaju. Koliko vama treba vremena da se spremite za jedan događaj i da zaberete haljinu? Ja izaberem haljinu za 5 minuta, a ono što stvarno nekad sebi dozvolim kao mali luksus, to je profesionalna šminka, zato što se inače ne šminka, vrlo malo. Ja perem
kosu kod frizera. Kad kažem kod frizera, znači nekad mi prijateljica kaže šta nisu stigli da te prime. Ja kažem pa jesu, ja volim da mi je kosa najjednostavnija, a može to da bude i neka glamurozna haljina. Ali uglavnom, posle toliko godina, uglavnom znam šta ću. Da, baš sam htjela da vas pitam koliko vas je promenilo novinarstvo i sav taj rad, što vam je sve donelo, da kažem? Donelo mi je mnogo avantura, to ono, što bi nekad kad o tome razmišljam, moj prijatelj mag advertisinga Dragan Sakan je govorio kako je ideja najveća valuta i ja sam mu odgovarala da se nije isplatilo, ali je vredilo. Ono što sve te avanture koje su mi se desile na različitim putovanjima, u susretima sa mnogim ljudima, apsolutno je nešto što je ceo moj život ispunilo tom strašću da uvek tragam za nečim drugim, a samim tim i da eto, razmislim i ne samo šta ću da pitam, nego i kako će se sve to da izgleda. Tada nije bilo društvenih mreža, ali ja bih se obično slikala sa sagovornikom da imam te sve uspomene i vrlo mi je drago da kada prođem kroz to. Naravno da je bilo momenata kada sam bila u bezizlaznim situacijama, nisam imala para da platim kartu u vozu, pa sam ili sam spavala u nekoj vrlo čudnoj sobi. Međutim, danas na pitanje kad mi je bilo najbolje, kažem onda kad mi je bilo najgore, jer od toga se desi priča, a ja prodajem priču. E, kada smo kod priča, vi imate svoje tri, da kažem, svoje tri knjige, Ljubica. Da, to je. Ja sam nekad i sada bila fascinirana životom fatalnih žena. Među njima je Ljubica Otašević, košarkašica koja je eto, krenula iz rođena u Milanovcu, došla u Beograd, stanovala u Derlingradskoj ulici, zabavljala se sa Srđom Kalenderom, bila košarkašica ozbiljna na dva prvenstva Evrope i onda jednog dana rešila da ode u svet, prvo u Italiju, bila je malo u Londonu, u nju se zaljubio Cary Grant, pokušala je da uspe u Hollywoodu, ali prosto nije volala kamera i u Rimu se udala za grofa Enrika de Portanovu, ali to sve ništa ne bi značilo, to bi bila jedna od miliona sudbina, da ona nije bila apsolutno svoja i na svoju ruku. U momentu kad je muž prevario, odmah se razvela, živjela je u Marbeji i Houstonu i bila jedna ono, zmaj žena koju je bolela štikla. Tako se govorilo u vreme 50-ih i 60-ih kada je ona bila u topu, žarila i palila. Tako da je to nešto što mislim da pokaže drugim devojkama da i u to vreme je bilo Beograđanki koje su, što bi rekao Puriša Đorđević, zaustavljale vojne parade. Da, a kada pričamo o ženskom viteškom romanu, da li su zaista žene vitezi? Jo, mislim da taj roman u stvari junakinja je neko ko je prošao sve te, da kažemo, i prepreke i avanture i preskakao ograde i vozio se traktorom. Ona je, da bi stigla do tih interesantnih sagovornika, jedan od njih je danas otišao sa ovog sveta, on je Henry Kissinger i ona nije stigla do njega zato što se to plaćalo, ali je pokušala na sve načine i rekla da će se obesiti u Central Parku u Njujorku. Dakle, to je ta junakinja je neko ko je na svoj način probao da viteški izbori se sa svim mogućim predrasudama tog vremena, a samim tim i u odnosu i muško-ženskih odnosa i svega što je to uključivalo, pa se zato zove ženski viteški roman. I to je u stvari novi žurnalizam zato što su svi likovi
stvarni. Znači, svi se zovu imenom i prezimenom. Eto, i naravno, to je presek kroz zemlju koja više ne postoji, ali ja nikad ne kažem ex Jugoslavija, ja kažem Jugoslavija, zato što je ona tada bila Jugoslavija. Ne, tu nema nikakve naročite nostalgije, to je prosto da vidimo gde smo živali, šta nam se događalo, a njoj se događalo svašta, pošto se bavila storytellingom i onda normalno da je prošla pola sveta, da bi samo zbog nekih interesantnih ljudi i njihovih biografija, tu naravno su i prinčevi i mafijaši i čuveni pisci i veliki biznismeni i fatalne lepotice, svega tu ima i zato je to ženski viteški roman. Da, tu je i knjiga Gola elita. Baš sam htjela da vas pitam, da li je provokativni stil zapravo stil? Provokativni stil u pisanju, da, to je nešto što sam ja na početku želeći da budem ne baš zapažen, ali želeći da dođem do što većeg broja čitalaca, jer ja sam uvijek govorila da zavodim čitaoce, a ne sagovornike, kako i god da su sagovornici. Ali, tako da sam koristila tu vrstu provokacije, a Gola elita je nastala kao neka ideja. Ranko Rosić, također sjajni novinar, je i ja smo došli na ideju da pokažemo u stvari jednu striptiz Srbiju, pa jesu tu priče različitih ljudi. Naravno, ona je nastala pre 20 godina kada nismo imali ovu količinu svlačenja na javnoj sceni, tako da je u tom smislu, naravno, to je literatura i postoje tu i stvarni likovi, međutim, više smo htjeli da pokažemo tu intimu i taj erotski diskurs, a ne samu ogoljenu pornografiju ili provokaciju. Da. Da li možemo da očekujemo još neku knjigu zanimljivu? Pa, ja sam završila jedan rukopis za koji se nadam da će se pojaviti sljedeće godine. Zove se Kratak sadržaj ljubavnog života. Tu nije ljubavni život koji se odnosi na muškarce. To su moje ljubavi prema, evo, modi o kojoj danas pričamo, prema kuvanju, prema putovanjima, prema, naravno, filmovima, knjigama. Naravno, provukli su se tu i neki frajeri. Mnogo vam hvala što ste izdvojili svoje vreme i bili moj gost, uživala sam. Želim vam puno uspeha i naravno da uvijek blistate kada vas vidim na svakom događaju, jer zaista ste, da kažem, posebna žena, bar za mene. I svaki put se radujem kada vas vidim. Mali znak pažnje za vas od prijatelja emisije Apivita Kozmetika. Odlično, kozmetike nikad dosta. Inače, kad smo pričali o modi, na pitanje šta je najskuplje, ja uvek kažem da je koža. Koža je najskuplja, verujte. Bolje je ostati bez jednog para ili cipele ili neke krpe, a nešto fino namazati na lice. Hvala vam puno. Uživali smo za sokove samo voće. Poštovani gledoci, vidimo se uskoro. Poštovani gledoci, vraćamo se u emisiju sa novim gostom, a danas i sa nama Nemanja Pantelić, stilista, kreator. Sve. Sve pomalo. Nemanja, hvala ti što si moj gost. Hvala tebi što si me pozvala i ugostila u tvoju divnu emisiju. Evo, od svega ovoga što sam nabrojala, gdje si ti najviše, da kažem, ističeš i gdje se najviše pronalaziš? To je sad teško pitanje. Ali ne, šalim se. Kada sam ja počinjao nekada davno, to moram priznam da je sad već 15 ili 16 godina, verovala ili ne, već ima toliko, mogu da sebi da kažem da sam tad bio najviše stilista, a najmanje dizajner, ali nekako kako je vreme odmicalo, želao sam da taj moj dizajn zaista ugleda svetlost dana i da ga ljudi
razumeju na pravi način, a nekog sam i ja vremenom stasao da te kolekcije budu sve jače i sve autentičnije i da ljudi prepoznaju moj stil koji ja želim da izgradim, koji se definitivno razlikuje od svega što imamo trenutno na modnoj sceni, tako da sad bih mogao da kažem ipak da sam više dizajner nego stilista i da sad biram prosto za koga ću da radim kao stilista, a ranije sam prosto radio i za novine i za televiziju i svašta i to mi je tad bilo fenomenalno kad sam bio mlađi. Da, ti si inače svoju karijeru i počeo radići u modnim kućama, je li tako? Tako je, tako je. Ja sam radio za modne firme ili za brendove gde sam imao prilike da sa njima pravim, znači, ili neke kataloge ili uređenje radnje ili čak biranje kolekcija, odnosno idenje na sajmove i biranje samih brendova koji će se prodavati u našoj zemlji i pravljenje nekog, da kažemo, izbora za naše, da kažemo, potrošače i naše ljude koji žive u Srbiji, tako je. Reci mi, a nekako, da li je sve to povezano sad, radeći u modnim kućama, da li sebe vidio kao stilistu, pa od stilista si nekako vidio sebe kao dizajnera, sve to je jednako povezano, jer ljudi bi onda, na primjer, često mene bar pitaju kako se iz jednog posla kreneš drugi i tako dalje. Čini mi se to sve nekad dođe spontano, a nekad je naravno sa ciljem nekim planiran. Ja nisam imao da kažem neki ono kao fokusirani cilj sa toga reći, e sad hoću da radim ovo, pa ću sad malo da promenim, pa ću da radim ovo. Znači to kod mene, prosto moram odmah da se ogradim, nije postojalo. Bile su prosto neke opcije u životu koje sam, gde sam ja mogao da izaberem i nekako su bili, da kažemo, logičan sled okolnosti da ja pređem i da radim tako nešto. Mogu da kažem da iz ove perspektive, sada kada gledam, sve te promene koje sam imao su me obogatile u smislu znanja i u nekog umeća kako dalje da nastupam u životu i šta sve mogu da radim i kao šta da primenim i na sobstveni brend da bi to, da kažemo, funkcionisalo i bilo dobro. Tako da sam na svemu zahvalan i kažem, mislim da je to škola koja bi realno trebao da prođe svaki dizajner ili bilo ko se bavi nekim poslom koji je vezan za prodaju, da kažemo, i trgovinu ili nešto. To je nešto što mi ne možemo da naučimo ni na nekim umjetničkim fakultetima ili nešto gde u stvari dizajneri kad stasaju, realno znamo i za bilo koji fakultet kada završimo, treba nam neka praksa i nešto. Ovo je idealno jer se to ne uči, a mnogo je korisno za dalje neko usavršavanje i, da kažemo, umeći izlazak na tržište, pogotovo za dizajner. Da. Ti si imao svoju reviju na Fashion Selectionu. Tako je, tako je. Kako dolaziš do izbora svojih modela, do boje? To je isto pitanje koje vrlo često, moram da priznam, dobijam. Ja prvo i osnovno ne biram modele striktno po tome da su to sada najpopularniji modeli ili nešto. Nekada čak i to uopšte nisu modeli. I to je ono što ljude najčešće iznenadi. To su nekada ljudi koji su zanimljivi, nekada sam uzimao ljude sa ulice, apsolutno, koji nisu, znači, ni blogeri, ni Instagram stručnjaci, ni TikTokeri, sad pošto je to popularno, nego su to obični ljudi koji su meni bili lično interesantni i koji mislim da su mogli da razumeju na pravi način i da iznesu tu moju kolekciju i upravo u tome jeste čar što su ti ljudi najbolji i umeli da je iznesu. Tako da nekada to i nisu striktno pravi modeli, nekada naravno da jesu. Imam jako puno poznanika, mogu bi kažem i prijatelja među modelima koji sa ekstremnim zadovoljstvom, moram tako isto da kažem, vole da nose moju kolekciju i razumeju celokupan pravac i baš se potrude da to iznesu na pravi način, što je jako bitno. Jer mislim da taj odnos dizajnera i manekena mora da postoji da bi se razumela ideja samog dizajnera koju on želi da prikaže. Ako ne postoji, ako oni samo nose nešto radi nošenja, to ne može da bude tako dobro kao u ovom obrnutom slučaju. Sama inspiracija, moram da priznam da je svaki put drugačija, ali ostajem u domenu onoga što sam sebi zacrtao na početku svoje prve kolekcije i uvek se to proteže i prožima kroz sve ostale koje nastaju, a to je geometrija, jer sam ja završio grafički dizajn, a onda negde usavršio modni. Pored toga, to su, da kažemo, neki uticaj japanskih dizajnera i nekada neke, da kažemo, dalekog istoka,
Tako da sam više okrenut na tu stranu, što bi se reklo, a manje ka nekim, recimo, francuskoj ili engleskoj ili tako nešto. Ne da ja ne poznajem, da kažemo, te dizajnere i da ne da imam neke svoje favorite, ali prosto meni više lično leži ovo, zato što okrenut je ka nekom futurizmu koji opet može negde, da kažemo, i usko je vezan sa tom geometrijom, pa onda to je negde, da kažem, neki logičan sled koji nastupa. Da, znaš što mene zanima? Sad, na primjer, ti kao dizajner, koji imao si svoju reviju i stalno si prisutan, da kažem, na revijama drugih dizajnera, svojih kolega. Kako posmatraš, da kažem, nečiju reviju iz svog ugla kao dizajner? To me uvijek nekako zanimalo. Da li, ono, da li te dovede da preispitaš sebe, aha, možda sam i ja mogao ovo, i onako da ocenjuješ sam, da kažem, modele drugih dizajnera? Da. Moram da priznam da ocenjujem, ali to negde... Kao ja, profesionalna deformacija. Da, to je profesionalna deformacija. S druge strane, naučio sam i da ne budem baš toliko strog, jer kao stilista za revije, pošto to inače nije toliko često zanimanje kod nas, a ja sam stvarno radio mnogo različitih revije za baš veliki broj naših dizajnera, naučio sam da ne treba da komentarišem, može to da se meni lično sviđa ili ne, ali ako mene neko pozove da mu radim reviju, to može da bude moj senzibilitet, a vrlo često i nije, ali ja moram da se prilagodim svačijem senzibilitetu da bi njegova revija bila prikazana na najbolji način i da ja mogu da se snađem i moram da razumem svačiji stil. Tako da tu odmah moram da se ogradim da ne smem da budem nikako subjektivan, već objektivan. Da li to ja lično volim ili ne volim, opet ću ponoviti, to nije bitno, ako sam ja stilista za nečiju reviju. Ako gledam nečiju reviju, ovo što si ti pitala, naravno da gledam greške i nešto što bih volio da se ne desi na moje reviji, nešto što bih volio da ispravim, ili nešto što bih mogao tom nekom, ako mi je pogotovo prijatelj, recimo, da skrenem pažnju, nešto da obrati pažnju sljedeći put da ispravi, da bi mu to bilo bolje. Upravo, opet, ako se nadovežem na osnovu svog mog iskustva, što stilizacije, što organizacije revija, tako da, da, sigurno da gledam i nekako kritički, ali nikako ne da negde, da to negde posle kritikujem javno u društvu ili ne, mogu da kažem nekom privatnom ako mi je drag ili sa nekim mojim drugaricom s kojom odem i da to pogledam i to je onda ostaje u četiri oka. Da li smatraš da dizajneri kod nas u Srbiji imaju posebnu pažnju ili treba, da kažem, kroz razne načine projekte više promovisati? Mislim da je ovo drugo što si rekla, zato što nekada smo mi kao, da kažemo, Jugoslavija posle Srbije imali i jake modne kuće i moda je bila na izuzetno visokom nivou što se tiče kažem, i fabrika, i proizvodnje i svega. Nažalost, danas mi imamo svega 2, 3, 4 domaća brenda koje su jaka i to je negde sve ostalo nekoj tišini, mislim, i propadanju. Više nemamo to kao što smo nekada imali. Nažalost, mislim da ni naš, ne mogu da kažem država, ali kako da kažem, ako se okrenemo ka Italiji, Italija je okrenuta modi i sebi, tako je. I oni se nikada nisu, ni kroz, kažemo, tu modnu istoriju, nisu imali problem da istaknu da im je moda i itekako bitna u njihovom odevanju, da fudbalske klubove kupuju modne kuće i da zastupaju, dok kod nas, kako da vam kažem, ne daj Bože da neka modna kuća zastupa neki, recimo, fudbalski klub ili nešto. A zašto? Što misliš da je tu najveći problem? Mislim da je to naš, nažalost, mentalitet, jer kod nas nekako se na modu ne gleda na taj način, nekako se, imam utisak, i malo stide, pogotovo recimo muška publika ili nešto, ako buku nešto što je malo nesvakidašnije, da kažemo, ili drugačije, to je kao uvidi ovoga kako se obuka. Mislim, to je od uvijek bilo i dalje ga ima. Malo smo se oslobodili, naš sadašnji srpski muškarac oslobodio da obuče i nešto što je drugačije i što je od modnog dizajnera napravljeno i da generalno pravi neki svoj stil. Mislim da su dobro prevashodno zasluženi ovi mladi, novi ljudi koji dolaze. Čak i neki novi mladi pevači, nevezano da li ja tu muziku slušam ili ne, ali su se oslobodili da se obuku i da budu drugačiji, što daje negde, da kažemo, i nadu, a ono i vetar u leđa i nekim novim generacijama da oni izgledaju drugačiji, da ne budu svi isti i da kupuju od iste firme i ostalo. Naravno da nemamo problem sa time,
ali prosto ako želite budete negde specifični i malo drugačiji, onda je okej. Okay. Da se ode kod nekog dizajnera zakupi, pogotovo što ne mora to da bude skupo. Dizajner, ako je nešto dizajnersko, jeste možda malo skuplje, ali ne mora da znači da je ekstremno skupo. Tako da tu je glavne, mislim da i tu postoji problem da ljudi misle da ako je to neki dizajnerski komad, da je on obavezno mora da bude mnogo skuplje nego što je u radu. Mada, ja mislim da su oni svakako, ne samo oni, ne samo muškarci, nego i žene vode time da bi pre otišli, da kažem, do tržnog centra i uzeli, ako pričamo o sakou, nego da odu kod dizajnera. Tako čak je. Ih mislim da nemaju ni osjećaj da odu, da kažem, evo imamo u licu modnih dizajnera, odnosno ateljeja mm-hmm. i dizajnera ovaj, u centru grada, ali da li je više tu, da kažem, ta neka materijalna, da kažem, stvar ili osjećaj navike? Pa, mislim da je pomalo jedno i drugo. Nekako, ono što je, kako kažem, mislim da je tu u stvari ono što, nerazumijevanje u stvari, prvenstveno. To što je materijalno skuplje, treba u stvari objasniti. Mi kao dizajneri eventualno pravimo jedan, dva ili tri komada. Vi kad pravite jedan, dva ili tri komada, naravno da mora to da košta skuplje zato što se pravi tako mala količina nečega. Ali u stvari kada pogledate da kada vi platite u Zari, nekom brendu, nije bitno, neki sako 10.000, zamislite da je on napravio tih komada 10.000. Znači on sigurno ima neku zaradu 100% na tome. A kada vi odete kao da kupite za 10.000 kod nekog dizajnera neki u komad, onda je to skupo. Da. A problem je što je taj dizajner uložio mnogo više sredstava da bi napravio taj komad i mnogo manje zarađuje u odnosu na neki, da kažemo, brand veći. Ali nekako su ljudi smisli da ovde, zato što je domaći dizajner i zato što je neko i ta jedna konkretna osoba koju možda i znaju, njemu će, kao da njemu daju specijalno više, to ih nekako ne vezuje, a ovde ne znaju ko je, pa je to neka firma tamo za koju su čuli da je poznata, pa će od nje da uzmu i tu nije bitno. Mislim da se tu u stvari pravi neka pogrešna razlika. I taj osjećaj podrške zapravo. Taj osjećaj podrške ne postoji. Zar nije logično da vi podržite nekog, ono što nekad kažu, podržimo domaće, i da neko zaista uspe i zašto neko ko je naš ne uspe, nego neka firma koja je tamo unknown. Absolutno. Mislim, ili unknown, ne mora bude unknown, nego prosto neko tamo što je prevedeno, napravljeno hiljade i hiljade komada i što ima svako na ovom svetu. Tako je. Mislim, imamo strance koji dođu ovde, turisti, i kupuju od naših dizajnera, a mi smo oni koji zapravo odlaze na putovanje i kupuju od nekih drugih dizajnera. Tako je. Koliko je teško raditi kao stilista? Šta ti je najteže tu bilo? I kada bi mogao da biraš, na primjer, između samo posla stiliste i dizajnera, šta bi pre izabrao? Pa, moram da kažem da sad u ovom trenutku bih izabrao da budem dizajner. To je, ali da mi pitne, opet kažem da sam, kad sam bio mlađi, ja bih rekao stilista, to je divno zanimanje, to je fenomenalno. I doduše, ja kada sam kretao, nije bilo toliko stilista. Manje je bilo zastupljeno, negde se čak i ta profesija smatralo se da treba da postoji, ali nije bilo toliko kao danas, nije bilo ni toliko mreža kao što ih danas ima. I onda prosto se negde i to zanimanje tad, ne mogu kažem tek pojavilo, ali negde nije bilo u tolikom mahu uzeto. Danas se pod stilistom podrazumio neko ko se dobro obukao na Instagramu, izbacio dobre slike i onda uzeo neku dobru garderobu, reklamira nekoga i onda je on prosto odjednom postao modni stručnjak. Da li stilisti moraju da budu neobični, da kažem, neobično obučeni, onda mi da kažem, aha, dobro, on je dobar da bude stilist. Ne mora da bude. Znači, biti stilista ne znači da ti moraš da budeš sada ko strašilo svaki put, mislim, ili sa nekim ludim kombinacijama, ne. Zavisi, opet kažem, biti stilista znači imati različiti pravac i razumevanje mode i pogled na modu. Ne moraš da budeš, ne kažem da mora da se specijalno bude i obrazovani stilista, ili da kažemo ne postoji čak ni negde. Samo osjećaj. A da, znači može da neko stvarno ima i prirodno urođen taj neki osjećaj i nije se možda pronašao pri nekom svom prvom izboru i zaista mu leži neko kombinovanje i uklapanje, ali ne može da nas bude toliko, prosto to, i ne može svako ko se jednom ili dva puta obuko dobro
nažalost, da se nazove stilistom, a to se dešava danas, mislim, vrlo često, pogotovo na mrežama smo svesni toga da kogod se malo lepše obuko, on je sebe nazvao negde nekim stručnjakom za modu. Ali zašto je bitno da, evo sad, na primjer, kada neko sluša i kaže, pa zašto javna ličnost, šta, koju ulogu stilista ima kada ona može da ode i da priušti sebi šta hoće da se obuče? Koja je uloga stiliste da javna ličnost mora da ima pored sebe nekog ko će da je savjetuje? Nije bez veze izmišljeno stiliste, evo upravo to. Nije tu stvar ni nekog novca, ni nečega. Znači, neko ima novca i voli da potroši. Mislim, ima primere, nećemo navoditi sada imena, koji, ja ću odmah da vam kažem, kupuju isključivo firmiranu garderobu. Znači, isključivo. Koje nije odraz stila. Da, da, znači, gde bi se trebalo, e sad opet imamo i to, ako se kupuje firmirana garderoba, negde se pretpostavlja da to ima stilo, kako da kažemo. To uopšte ne mora da znači. Da li je neko kupio firmiranu ili uzeo garderobu kod nekog, u nekom second hand shopu ili nešto, može da izgleda bolje i bolje uklopljeno nego neka roba koja je kupljena kod dizajnera. Zašto? To je sad stvar procene. Da li je stvarno ta garderoba koju neko nosi za tu osobu, da li zaista prati njegov senzibilitet, da li zaista prati njegovu figuru, da li taj neko ume da uopšte iznese neki, recimo, modni pravac ili ne. Da. Znači, tu postoji pregrš nekih stvari, jer, recimo, mi smo skloni da ne, isto tako, pogotovo, to sam rekao u nekoj emisiji, da mi vidimo neku sliku kako se neko obuko ili nešto i mi onda, aha, ovde su čarape ovako, ovde su farmerke ovako, ovde, ok, ja nemam ovo baš isto, ali ću uzeti slično i obući ću se na ovakav način. Jasno. A da li se, da kažem, ljudi vezuju kada su u pitanju javne ličnosti? Da li se više vezuju sada ako je u pitanju, ne znam, pevač za stil uz, da kažem, hitove ili boju glasa, kako god? Koliko je stil vezan, da kažem, uz talent? Nije uvek vezan, ali u našem slučaju jeste. Ja imam osjećaj da jeste. Da, zato pitam, ne nekako, znači. Ako jedna javna ličnost stalno je obučena u nekom kožnom izdanju, ova druga je stalno obučena, da kažem, u nekom, ne znam, elegantnijem, da su, ako su tu pitanju šljokice. Da, da, da. Čini se da nekako žene se vezuju... Žene se vezuju češće, recimo, nego muškarci, moram da priznam, mada i muškarci nekako kad svoj neki stil pronađu, oni su tu... Kod muškaraca je malo teže eksperimentisati, kod žene jeste... I nekako bi bilo logično da sa nekim, recimo, ako uzmemo pevačice s nekim novim albumom, one prosto negde izmene malo svoj imidž, da ne budu uvijek iste, da nešto promene, da malo promenu stilu odevanja, tako dalje, da negde isprate neki novi trend ili nešto. Ali ako dešava se, u stvari, vrlo često da one kada naprave neki album koji je prošao dobro ili nešto, one ostanu u tom istom maniru i žanru oblačenja. Da li misliš, izvini, da... kada, da kažem, polovina naše ispotove sad da je, da kažem, malo provokativniji stil. Tako je. Da li je kvalitet jedne pesme ili jednog spota, da kažem, zavisi od tog malo diskutabilnijeg? Pa, zavisi samo, ja mislim, iz ugla gledanja. Ja recimo... Da li se pevačice, evo ti radiš sa njima, da li se one vode time da sad ako budu provokativnije obučene, da će njihov spot bolje da prođe? Da. Znam da to zvuči surovo, ali da. Mislim, nažalost, sam bio svestan toga da... Jer sad spotovi, malte ne, liče više jedni na druge. Tako je. Svi su pravljeni na isti kalup, što se meni uopšte ne sviđa i mislim da je to ono što u stvari nedostaje. Nedostaje da se malo odvaže da budu... Zašto da se ne obuku? Zašto da ne budu i luđe obučene? Ne mora sve da se pokaže. Ja sam pobornik. Mislim, kako da kažem, nije uvek lepo sve što je golo. Mislim, prosto nešto treba se sad nekad i... sakriti, ne mora sve ni da se prikaže, više je seksi, više je privlačno kada o nečemu mora i malo da se mašta, kada o nečemu mora da se malo zamisli, prosto muškarcu je to zanimljivije, ja mislim, ne mora sve da se pokaže ovako kao na tacni. Jasno. Reci mi, koji su tvoji planovi i evo, kako bi ti kao stilista savjetovao žene da se vode tim nekim... Moji planovi su, naravno, čim se završi jedna kolekcija, što se tiče dizajna, čim se završi jedna kolekcija, bukvalno je odmah razmišljanje za sljedeću, jer nema se mnogo vremena, ne može da se opusti previše, jer to je već za par meseci.
Tako da već mora da se kreće sa novom. Što se tiče neke stilizacije, obak ću reći da mislim da naše žene su krenule u dobrom pravcu, samo treba da nastave. Mislim da treba da se biraju samo bolji uzori i da se pravi jasnija razlika između toga šta je nešto što je, da kažemo, outfit za neki nastup ili za izlazak u klub, a kako se oblači za neku svakodnevnu aktivnost. I ono što je isto bitno jeste šminka koja se koristi, to moram da naglasim, tu su naše žene vrlo sklone preterivanju. Ne treba u 5 ujutru 6 da već budemo sa full šminkom, onako ekstremno jakom kao za izlazak, nego neki prirodan beauty, a onda kasnije da dodajemo tokom dana, ako već negdje izlazimo kasnije, i sa promjenom tog stylinga koji opet zna se šta je styling za dnevnu varijantu, a zna se šta je za neki izlazak ili za neku noć ili za provod u klubu ili nešto. Jasno. Hvala ti puno što si izdvojio svoje vreme, što si bio moj gost. Hvala tebi na ovom divnom pozivu i što si me ugostila. Razgovor je bio divan. Tako da želim ti puno uspeha. Mali znak pažnje. Pokloni su uvek lepa stvar. Izvoli od prijatelja emisija Pivita, jedan anti-age program za tebe. Hvala. Tako da, eto, hvala još jednom. Poštovani gledalci, ovo je bila još jedna emisija Brands & Trends. Vidimo se u novoj emisiji sa novim gostima, a do tada, prijatno.